one su. Živim u Nišu, dobro, tako dobro, da li imaju striparnicu u Nišu. Da. Čekaj, evo račun. Na tier listi, kao što možete vidjeti, imamo kategoriju sram. Znači, sramota te uošte i da pomisliš na njih. Imamo jadno, pih, to je kao, pih. Imamo nako, imamo nače, imamo vrgut, opet, topinja. I kategorije po kojima će im davati poene su. Živim u Nišu, tako da li imaju striparnicu u Nišu. Da li mogu do... Ocenjuje da li imaju striparnicu u Nišu, a brate, ono, hrvatski izdavač, brate, nije fair. Doći sa kerom da kupi mangu? Koliko manga imaju? Da li može da dođi sa kerom da kupi mangu? Mislim da je to mim, brate, mislim da je fora da se sprda to za taj kriterijum. Ne znam kakve veze ima sa time da li je dobar izdavač, da li može negdje da se uđe s kerom. Ovo je neki mim, sigurno, okej, okay, nećemo da uzmemo to za zlo. Testera, pozdrav testera, koliko vas ima? Da li je dobar prevod, da li je dobra štampa i moje lično iskustvo. Na listi imamo čak 5 domaćih manga izdavačkih kuća, možda ima i više, ali ovo su 5 od kojih ja imam mange, ne mogu baš davati ocene onima koje ne znam. Prva na spisku jeste Fibu. Pitu Face kaže mu, Ker bira šta da kupi, da, realno, možda furi, Ker bira furi mange, brat. A Radi kaže mi ide sa kućetom kad ide u kupovinu mange, ba znam, ali nije ono, mislim, ne može to da bude valjda stvarno ozbiljan kriterijum. Za to ko je najbolji manga izdavač. Fibra. Fibra je hrvatska izdavačka kuća koja, koliko sam video od manga, izdaje one starije i onako kultne, kažemo. Tako da to je veliki bonus. A dobro, svi izdaju kultne mange, uglavnom. Nemaju striparnicu, niti očekujem jer hrvatska je izdavačka kuća, ali ima ih u Laguni, Laguna je pet friendly, prevodi mi je okej, okay, nešto... I sad zato što je Laguna pet friendly, dobija bodove Fibra. Mislim, nije fair, mislim, ovo mora da je zebancija za pet friendly, nije valjda stvarno da to, da će to da ocenjuje. Što se meni lično ne sviđa jeste što su mange pisane kao stripovi, odnosno pisani su sa leva na desno, a ne sa... Da, nisu pisani kao stripovi, nego su tako objavljeni, to sam ja pričao na ovome, kad sam radio recenzije Fibrinih mangi, znači uređen je ono mirror, kao ogledalo je prebačeno, da se ne čita sa desna na levo, nego sa leva na desno, ali tu nije kriva Fibra, ja mislim. Jer je to neke mange jednostavno ti vlasnici prava, kada vi kupite prava za neku mangu da objavite, oni vam jednostavno samo to ponude, ne daju vam da birate. Dešava se i to ponekad. Desna na levo. To je lično zato... Jer Fibra ima po neku mangu koja se čita i ovako i onako, tako da nije to, ne liči mi na neki njihov svesni izbor, jer onda vjerojatno bi se držali uvek istog, nego... Neke od tih mangi, neke od tih starih mangi, te Zukinih izgleda, ne mogu da se dobiju pravo u onom originalnom načinu čitanja. Zato što ja volim da čitam mangu, da je čitam onako kako je namenjeno da se čita, ali nije... Da, ja isto, znači, potpuno slažem. Ja volim da čitam svaki strip kako je zamislio umetnik... toliki problem. Štampa im je odlična, one koje... Nako, stavio je Fibru u Nako, mislim. Zašto, čemu? Kvalitetno su izdanja, legendarni, čuveni stripovi. Evo, dobro. Sam video su ukoričene, imam samo Ajaku iz njihove kolekcije i okej je, jedino što meni kao Srbinu ne odgovara baš da mi meseci budu napisani na hrvatskom, zato što samo Hrvati znaju šta su im oni meseci. U principu nisu loši i stavit ću ih u Nako. Ne mogu im dati nače, ali... Pa dobro, to možeš da... Možda pogledaš online, ono... Koji je mesec, koji... Inako, naredna po redu je algoritam manga. Kao što vidite, ovaj logo je veoma kvalitetan i imam razlog zbog čega. Od algoritam mange ja imam samo Negimu, koga sam kupio davno, davno na sajmu knjiga. Algoritam je inače ne izdaje više mange, oni su odavno izdavali i prestali su, ono. Ne postoje više, koliko ja znam, a iako postoje ne izdaju mange. Print, izrada, to je sve okej, ima ih u Laguni. Oni su prestali Oštricu besmrtnika, negde na pola su presekli,
prestali da izdaju. Oni, koliko sam video, imaju neke malo više za decu stvari, imaju i njihovu verziju Death Note-a i Oštrice smrti, ali ja mislim da je... Čekaj, nije Oštrice smrti, jesi to zove stvarno Oštrica smrti? Oštrica besmrtnika, vada Blade of the Immortal. Jel na japanskom možda u originalu, kad se prevede pravilno možda... Možda je Oštrica smrti ili je to lapsus, ne znam. Algoritam... Ali to je ta manga, na nju misli, znam da je algoritam to izdao. Manga propao, zato što sajt koji bi trebao... Evo, niko kaže, algoritam više ne postoji, davno je to bilo. A Miloš Azarević, brat, zašto gledaš ovog lika, vidiš da lupa gluposti? Nije, dečko, ne lupa gluposti, gledam da vidim koji je najbolji manga izdavač, što? Trebalo da je njihov, je neki kazino i ja nigde na internetu ne mogu naći nikakav njihov sajt. Tako da morat ću ih staviti u jad, jer iskreno jad. Nije sram, mislim, come on. Naredni na spisku je Nykula, srpska izdavačka kuća, imate ih u Darkwoodu i Laguni, nemaju svoju prodavnicu i za sada... Nykula je nova, oni su dva, ja mislim, naslova tek izbacili. Možda tri. Mislim da imaju samo dve izbačene mange, od kojih je jedna Franga. Franga je... E, a ovo je interesantno, Franga. Zašto sam ja do sada uvijek čuo da se kaže Manfra. Pripučujem Franga. Šta je sad Franga? Je li opet lapsus? Francuska manga, odnosno francuski strip rađen u manga stilu. Sajt im je onako malo questionable, ali kao što vidite imaju Radiant, Franga, koji nije... Da je ovdje questionable, brate, nisi ti video sajt. Darkwoodov, onaj forum, brate, sa milijon virusa. Rade, kaže, samo jedna manga, Miloš kaže, dva su Manfre. Da, ali zašto, zašto Zebra Bandit kaže Franga? Androgator kaže, istini za volju, nisam siguran koji je naziv bolji, Oštrica besmrtnika i Oštrica smrti. Aikul, oni su izbacili Vakfu, da, Vakfu i Radiant su Manfre, ma nema pojam i priča nerealne gluposti, kaže Gambit. Kagaster je jedina manga, non stop pravi lapsus, napravio sam video za nju, kaže Androgator. Nisam uzimao i imaju Kagaster koji sam uzao, još uvijek nisam pročitao, bacio sam samo pogled. Delo je da je okej, okay. Otprilike kvalitet isti kao kod Darkwooda i Čarobne knjige, jedino što izbacuju još ređe od Darkwooda. Stavit ću ih u pih, zato što vidim potencijala. Nemoguće da izbacuju ređe od Darkwooda, ne vjerujem baš ono, Darkwood baš izbacuje suviše retko da bih neko sustihao tome. Ono, za sada imaju samo jednu mangu. I to samo jedan deo i od jedne mange. I sada prelazimo na dve najpopularnije, Čarobna knjiga, Darkwood. Videli ste verovatno video koji sam posvetio Darkwoodu, tako da znate otprilike moje mišljenje o njemu. Ali svakako ću ponoviti. Imaju svoju striparnicu, mogu da dođem sa Kerom, Raniku Nišu se obraduje kad dovedem Kera, ima ih naravno i u Laguni, i imaju dosta popularnih serijala. Samo kada bi neki od njih završili. Od završenih serijala imaju 4 Junji Itova i Death Note u momentu kada se ovaj video snima. A od nezavršenih... Ovo je, brate, snimano još 17. avgusta. Imaju Naruto, Napad Titana, One Piece, Tomie, koji ima 3 dela, još uvijek ne znam zašto nisu izbacili treći. Da, izbacili su treći posle snimanja ovog videa. Tu kad se ovaj video snima, Tomie je 3 još uvijek nije izašao, Demon Slayer i sada će početi Berserk. I počeli su Berserk, već izašlo 2. Već 2 Berserka su sa nama. Tako da ovaj video je malo zastareo sada, ali dobro. Ponadao sam se iskreno kada su izbacili 5 manga u roku od 2 nedelje. I onda su sve to zasrali. Buraz, nisi završio Naruta. Attack on Titan koji ni nema toliko delova nije završen. O One Piece-u da ne pričam. I počinje šibeni Berserk koji ima 40 delova i nije završen. Dobro, dok Čarobna knjiga sa druge strane. Niko kaže ko je taj Isus, nisam gledao iz početka. Pa to je brat Zebra Bandit se zove. Priča koja je najbolji manga izdavač, sad ćemo vidjeti.
imaju striparnicu u Nišu, pet friendly su, prodava se također obratve kada dovedem Kjera, ima ih u Laguni i za sada jeste da imaju samo tri serijala, ali mnogo više obećavaju. Kaže Miloš Lazarević, taj video što je pravio Darkwoodu je također glupost. A nemojte ste tako grubi ljudi. Imaju popuste. Drugo, komunikacija sa mušterijama. Ne znam za Beograd, ali radnik u Nišu je stvoren za taj posao. Ovo mogu ja da potvrdim. Čarobna knjiga u Nišu, kad sam bio radnik me oduševio, moguće da je to taj isti lik, verovatno jeste. Pošto znam da se žalio da je tad bio jedini radnik da traže ovaj zaposlene još. Taj dečko, stvarno svakamu čast, ono, sve pohvale za njega. Nekako osjetiš se prijatno što si došao u Radnju i kupuješ mangi. Sa njim iskreno sam dosta pričao i oko narednih serijala i oko popusta i oko nekih stripova. Navukao me je iskreno i vjerojatno ću kupiti neke stripove. Slao sam im neke manga predloge. Ej, vidite, ovo je dobro. Ovo je dečko Zebra Bandit. On je inače anime youtuber, anime fan, šta li već, i čita mangi i evo sada može da preko mangi će malo da probaj neki strip da čita, to je dobro, ovaj, dobra je ta popularnost mangi što je toliko u Srbiji, što će to povući malo za sobom i popularnosti ostalih stripova. Ja znači se nadam, evo ovaj čovjek ima 8300 subscribera, da će on neki strip da pohvali na svom kanalu, pa malo da popularizujemo stripove, tako. To su sve uvažili, pogledali. Također nešto što mi jako smeta kod Darkwooda jeste nesinhronizacija sa Beogradom. Drugim rečima, Severni Darkwood i Južni Darkwood imaju različita vremena izbacivanja. E, ovo je sad Zebra Bandit, verovatno ovo ne zna. Darkwood, Južni Darkwood i Darkwood su dve firme u stvari. One sarađuju, dosta su povezane firme, nisu različite firme u smislu kao što su Čarobna knjiga i Darkwood različite firme, ali nije samo kao da je Darkwood firma otvorila svoj lokal u Nišu i nazvala ga Južni Darkwood, nego je Južni Darkwood posebna firma koja ima saradnju sa Darkwoodom. Možete da vidite da Južni Darkwood ima svoje posebne profile na društvenim mrežama, na Instagramu i Facebooku, Darkwood ima svoje. Kada se organizuje na primjer festival stripova u Nišu, Striporama, onda piše da je organizator Južni Darkwood, inače da je to ista firma pisalo bi Darkwood da je organizator toga, tako da je Južni Darkwood je posebna firma, ovaj, zbog toga je ovaj, može da postoji to da nekada nije ovaj, da ne izde u isto vrijeme, jer možda Južni Darkwood dobija Darkwoodove stripove kad i sve druge knjižare. Ne treba da ih posmatramo kao da je to jedna firma. Pozdrav Nick Epic, pozdrav Tuško. Stripova i mangi. Nešto kad izbaci u Beogradu, to ne izađe u Nišu. Tako da ja, kad vidim da nešto izbaci Severni Darkwood, ja moram čekati da i Južni Darkwood izbaci. Miloš Lazarević kaže, da li si siguran za to? Za šta? Gambit kaže, a Južni Darkwood prodaje stvari od Čarobne knjige, a Severni ne. Da. Pa Južni Darkwood, kažem, to je posebna firma. Znači, nije Darkwood, nije Darkwoodov samo lokal. Baci sliku na Instagramu da su oni to objavili. Verovatno kasnije izbacuju Instagram post zbog toga što verovatno tada više ljudi gleda. Ja malo ranije odem u Darkwood da proverim da li su stigle izdanja. Obično jesu, ali dešavalo se da su im tek stigli u kutijama i... Niko kaže će se prebaciti na Dilana. Nadajmo se. Već Zebra već liči malo na Dilana. Šalim se. Niko ne liči na Dilana, jer Dilana izgleda uvijek različito u svakoj epizodi. Pickleface kaže, na primjer, izađe volum 3 Berserk, kada to stiže u knjižare, kao što su Laguna i tako dalje po celoj Srbiji. Pa ne znam, ja mislim da stiže, na primjer, sljedeće nedelje. Ako, na primjer, izađe u sredu, onda vjerojatno sljedeće srede je već svuda. E sad, negdje stigne ranije, negdje kasnije.
i da ja moram čekati sat, dva kako bi ih prodavac raspakovao, prebrojao, postavio na policu i tek onda da mogu da kupim, što je smorčina. Dok čarobna knjiga, kad izbaci u Beogradu, to isto izađe u Nišu. Momentalno! Nešto što znam jeste da... Pa da, to je zbog toga što je to ista firma. Mislim, mogli bi i različite firme bi mogli da se sinhronizuju verovatno bolje. Čarobnoj knjizi. Izdanje stignu u Niškoj striparnici nedelju dana pre nego što treba da izađu. Tako da budu spremni na dan izbacivanja. Stavio sam ih u istoj kategoriji zato što Darkwood ima više izdanja, a Čarobna ima veći potencijal. Generalno... Zlatinski BBC kaže pomalo sačekaj, pa realno, brat. Ali parametri su im otprilike isti. Nešto što bi Čarobno prebacilo u vrh jeste nešto što sam možda čuo da će se desiti, a to je da će izbaciti Tokyo Ghoul. Ukoliko se to desi, znači ja... Viš, to je on čuo. On je čuo da će izbaciti Tokyo Ghoul, ali sada smo saznali, izbacio neku igru asocijacije, Čarobna knjiga izbacila gde smo dešifrovali da u stvari će da izbace... kako se zove, onaj alkemist, Full Metal Alchemist. Tako da pogrešno je čuo Zebra Bandita i čudilo me kako bi on to čuo, šta će da izbaci Čarobna knjiga kad je ovoliko nije baš dobro obavešteno o mangama, više, mislim, čovjek više prati anime, okej. Balkanski Blitz kaže, pogrešno si mi izgovorio ime. Balkanski Blitz? A kako treba da se izgovori? Miloš Zarević kaže, bukvalno ne znam gde ovi ljudi žure, bukvalno, vrat. Pickle Face, Full Metal Alchemist izlazi. Da, Full Metal Alchemist, Čarobna knjiga će izdavati svake četvrte srede u mesecu. Ja te to viram, Čarobna knjiga na grodima. Za malo da ti to vira Čarobnu knjigu na grodima, ali nažalost nećemo to imati prilike da vidimo. Miloš Lazarević kaže da li ste sigurni da izbacuju Full Metal Alchemist, ja sam siguran 99,9% pošto asocijacije koje su izbacili asociraju na Full Metal Alchemist. Rade Maksimović kaže Severni Darkwood, je li dalje postoji? Pa ne znam šta je Severni Darkwood, ali postoji Darkwood. Ne znam da li postoji neki Severni Darkwood u Subotici ili Novom Sadu, tako nešto, za to ne znam. Miloš Zajević kaže to bi bilo nice. Pa tako izgleda, pogledaj ove njihove asocijacije. Na prvo je, prva asocijacija je bio konj i neki trkački auto. Konj može da bude Mustang i auto može da bude Mustang. I postoji lik u Full Metal Alchemistu koji se zove Mustang, preziva se Mustang. Čak taj auto koji su nacrtali malo liči na jedan stari model Aston Martina, mislim da postoji lik Aston Martin. Pa onda druga asocijacija koju su izbacili je jedan patuljak i jedna neke flaše. Postoji lik u Full Metal Alchemistu koji se zove patuljak u flaši, tako nešto, Dwarf in the Bottle, već šta, ne znam, nisam gledao taj anime, ali čitao sam šta su ljudi provaljivali te asocijacije online. Tako da bukvalno uklapa se ono sad, baš bi me začudilo da nije Full Metal Alchemist, da je nešto drugo. Ostavit ću ono 0,01% šanse da nije to. Baš se uklapa. Zašto se onaj auto ikon asocijira na FMA? Pa zbog Mustanga. Još samo da završi Alitu i nakon toga možda tetovira ČK na grudima. Pa ne znam što. Možda je on fan Alite, ne znam. Balkanski Blitz, pa na početku vide si me zvao Balkanski BBC, a ne Blitz. A pa dobro, sorry. Ne znam da si to ti bio, pre bio lik u chatu koji je bio Balkanski BBC, on se navikao tako izgovaram. Vjerojatno si se ti to renameovao, ne znam. Izvini, brate. Jole, kaže imena likova, Roy Mustang i Aston Martinez, tako nešto, da. Miloš Osarević kaže, da, jebote, stvarno će da bude FMA, full. Idemo, Rade Maksimović kaže, ima lik u FMA Aston Mustang. E, pa da, Aston Mustang, eto, još bolje, ne znam, nisam gledao anime. Onda je još bolje. Miloš Osarević kaže, mnogo ste bolje od mene asocijacijom. Nisam ja ništa, ja sam ovo sve pročito na Facebook komentarima i na Discordu. Nisam ja ništa lično provalio.
pošto nisam mogao jer ne znam te likove, nisam gledao taj anime, nisam čitao tu mangu, tako da ja nisam ni mogao da je prolim kako god da sam dobar u asocijacijama. Ovo možda proli samo neko ko je dobar u asocijacijama i ko je čitao tu mangu, vrat. Pickleface kaže Dwarf in the Flask. Da, Dwarf in the Flask, okej. Okay. To je taj lik, postoji. Da, Koktopod kaže, ovi iz čarobne knjige su opsednuti konjima. Evo ga, naš prijatelj iz čarobne knjige u četu, upravo Nikola Dragomirović. Kaže, samo da se javim, gledam. Pozdrav za Nikolu. Eto, možete njega da pitate sada nešto, ali on naravno neće potvrditi. A Nikola ne može ni da potvrdi, ni da porekne da je u pitanju Full Metal Alchemist, ali eto, možete da ga pozdravite. Androgator kaže, za godinu, do godinu i po ćemo možda imati više mangi nego što možemo da kupimo. Ja već sad, već, za mene već sad postoji više mangi nego što ja mogu da kupim. Rade Maksimović kaže, jeste, Aston Martins, u pravu si, Jole. Miloš Lazarević kaže, gledao sam anime, ali ja nisam uspeo ovo da provalim. Možda si davno gledao, brate. Andrew kaže, uzeši u obzir da se One Piece nije završio kao ni napad Titana. Realno. Ovde ima ovako Evo, čarobna Nikola knjiga. Dragomirović, ovaj YouTuber koga sada gledam, Zebra Bandit, je rekao da će te tetovira čarobna knjiga na rukama ako budete izbacili Tokyo Ghoul. Lagano ulaze u vr, ali za I sada lista ulazite u vrh. ovako izgleda. Darko di čarobno u nače, Fibro u nako, Aikolo pih, algoritam u jadno. Tako da, to je bilo to što se tiče A načiste, načiste, čekaj. ovog videa. Ne zaboravite da pratite Altera Shop za nače alt stvari. Spremam. A Pickleface 69 kaže, ako neko kaže ima da ga hapse ko onog što je otkrio GTA 6. Miloš Zanić kaže, ma skoro sam gledao, nego sam prglu. Dobro, Nikola Drgnević kaže, gledao sam ga, zebra je vrat. Da, zebra je vrat, pozdrav za zebru, znači, ali šteta što neće istatuirati čarobnu knjigu. Suzica.